I par se njimi, svi ste mi tražili u komentarima prethodnog klipa kada sam igrao LOL, u suštini rekli ste, braćo, igraj Olafa, KBG, Olaf je mnogo jak, moraš da igraš, čeko dobro, igrat ćemo Olafa, da vidimo da li je zapravo jak u sezoni 11 i koliko je zapravo jak u sezoni 11, kao što znate u prošloj sezoni sam baš volio da ga igram. Uff, sam se u Kenju, alo, šta bi ovo, buraz, gromovi neki padaju, znam da je sve nudar, izjebam se, inače, lajkujte stvarno taj klip, mnogo mi je značilo, tako da da, i naravno ljudi, prvo želim kažem, velik pozdrav ovdje, cara, na ekranu, kliku želite pozdrav, ili možete odzvaš kao što treba se komentarati, želite nešto, u tom komentarom pišite i hashtag banda, subscribe, sljede banda i naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi, komu želosti jedan lol account na Giveaway, sve što treba da like klip, subscribe, konsultant kanal, nema notifikacije, komentar što mi dođete želite vidjeti kanalu. I naravno ljudi, nikad ne zaboravite, a podelite se što radimo, kako bude sada svoje nevjerovatne stvari. Inače ljudi, kao što možemo primijeti, Olaf KBG ima neke probleme sa manom, ne znam šta mu je sa manom, malo su je na aparatićima. Inače, interesantna stvar je ta da moj tim iz nekog razloga nije primetio da su oni stavili ward na moj buff, što je onako bolesto. Ili eventualno ako ga je baš ukenjao ovaj timing, svaka ti čast brate, ali iskreno nije, tako da mislim da se nalažemo. Ok, set nema flash, to je dobro, ali svakako je set mnogo težak za gang zbog W-a, znači njegovo W je boles, no, nema šanse ga gankom iskra, uuu, bravo Varus, ajmo kuća, to je to, deri, nice, inače imam dva dikerija, to je ko, mislim šta mi se znam da Varus može se igra na midu, ali ono kao malo, malo troll do duše, opet ka, mislim i oni imaju Luciana na midu, tako da o čemu ja uopšte pričam, tako da to je super, iskreno. Tu je njihov jungler, fuck my life, nema veze, ovdje smo malo unlucky što da radimo. Nije čuda, zanimljena stvar koju vam nisam rekao, jeste imate opet repeat Balkan Instagram, tamo će se raditi dosta giveaway-eva za RP. I naravno repeat GG za najbolje ono RP na svetu, bukvalno free RP, samo malo se potrudite i to je to. E sad, šta je fora? Oni imaju, pa što mi ranije niste rekli, braću. Pa što ranije, ja nisam čuo da je to TF u pitanju, inače, ja ne znam kako, free kills boys, let's go, fuck. Ovo me ne vidi, polako. Ne, pa što radi? Ovaj se bode! Aha, okej, lago, čuti, imamo TF retardir. Dobro, ja ovdje derem. Ja ovo sam kidam sve, da, lagano. Možeš jedan na stamp, pa da, ti si pičkica, vrati. A ti si, ali džabe si i pička, vrati. Eto kakav čovjek, eto kakav čovjek, ja se uradim, on ga digne, šalim se. Znao sam će ostati živ, gotovo zbog Conquerora koji će definitivno provokovati. Ovo je beno da mi ovdje fajtamo, vrati. Tako da je to malo go... Što radiš ti? E, čekaj u stvari. Ja se healam kao svinja. Haha, dobar si. Dobar si mi. Malo sam se ukenio ljudi, malo sam se ukenio, moram priznati. Morao sam bacim flash, izvinite sad na no hate, ali brate ono, opet sam nastekao Conqueror što je bolesno. Tako da begamo se sad ovdje, kao što možete vidjeti, ovo je stvarno kidalica, znači kidalica je jako clean. Idemo ovaj item, znači ovaj item nisam buildao, ne pamtim, bukvalno ono ne pamtim, a sezona počela pred 2 mjeseca fazan. Da, ali ono stvarno ga nisam dugo buildao, mislim nisam ga ni buildao toliko. Ali jako dobar na Olafu, vidio sam da ga dosta ljudi igra, kao što možete primijetiti. Jako je dobar, znači jako je dobar. Inače daje vam bukvalno kao slično kao što govori Trinket radi, samo što daje neki kao mini dash na njemu, kao što možete vidjeti, znači healing slash, uglavnom deala damage, isto je onako aktiv, ali daje taj malo moment i daje svim itemima movement speed, što je jako dobro za ovaj kao legendary item, što je jako dobro za Olafa, zato što samim tim što daje movement speed, lakše će vam biti da gađate sekire, to je praktično brže ćete prići heroju, što je jako dobro, pogotovo ako igramo u ovom slučaju protiv na primjer Luciana i tako dalje. Naravno seta, pošto on može da beži dosta brzo kada upali Q, to jest kada juri, kada tebi ili što sve jedno svakako bežite, i isto je onda dobro i zbog tog dasha koji direktno daje, a naravno dobro i zbog Jhina, pošto Jhin nema, ne može nikako da vam pobegne, tako da to je jako cool. Probat ćemo ovdje da ih ubijemo iskreno, zašto imam ovdje kontrol, tako da, inače ja na bot volim da gankujem kroz lane, svaki put mi uspe gank kroz lane, iskreno. Ovdje će oni da fajtaju sigurno, ovaj me vidio, ne, ne, sam ja ušao nekošeno, nije mene niko vidio. Kako je, ovo je već kritično, ovo je trebalo da se pobedi iskreno. Inače moguće je ovdje TF, ali iskreno mislim mogu da ga ubijem, tj. Nema nekog sad stresa protiv njega, bacit ćemo ovdje kontrol na brzaka. Idemo da ubijem ovog dečka, ovo nam je samo Q jedno, ako pogodimo. Da, onda me vidio me, mislim iskreno, ali kao, nikad se ne zna. Daj, provam. Samo bacite Q, znači to je to. A fuck, koliko je unlucky zapravo. Ne me zajetračim opet bot, jevi ga. Nažalost, Rakan će da umre ovdje iskreno. Iskreno hoće, da. Mislim, u stvari ako bi bacio... E, bravo. Ali ovaj će ga pogoditi sa kumom, teško. Teško, vidite, ovaj je budala, ovaj Rakan. Rakan budala, bura. Ovo je free, ovo je free, ovo je free, ovo je free. Neeeee! Ok, živa. Idemo lagano, to je to. Ja sam pogodio oboje, znao sam, znači znao sam će ih oboje pogoditi iskreno. Alo, blokali me.
Nećeš mi pobeći, dalje nećeš moći, brate, dalje nećeš moći, dalje nećeš, 1 HP, pa što, pa šta sam ja zgrešio, ne znam s čemu ovo, 1 HP je malo unlucky iskreno, ali dobro, nema veze, bio nam 1 kill ovdje free, tako da to je super. Idemo dalje na red buffa sada, iskreno red buffa možemo da poderemo veoma lagano, tako da to mi je jako cool. Zanimljiva stvar koju vam nisam rekao jeste da što se tiče Olafa ima bolestan damage, ja ne znam šta se dešava ovo dalje. Jo, ja sam glup, imao sam... Ako mi neko napiše komentar, ljudi, iznervirat će se, šalim se, jebi ga, šta radim, znam da sam imao ovaj, ali zaboravio sam da ga imam, tako da... Oh my god, koliko se sad triggerovam, fuck, nema veze, treba snimam prvo na ove goleme da bi mi se, ne bitro. Ovaj, sve u svemu, baš sam failo, ali nema veze šta radimo, tako da. Jebi ga, ko je provalio, kako se, zašto sam failo, nek provali, a ko nije, nije ni provalio i neće ni provaliti još bolje, tako da ekstra. Fuck, nema veze. Jebi ga, unlucky ljudi, stvarno, mislim, video sam kad sam prošao kill, tako da, jebi ga šta radimo. Ali, eto, unlucky. Inače, hajde nastavimo ovdje dalje, kao što možete primijetiti. Što se tiče jungle cleara, on je bolestan, znači to je već tačka, ali je fora u tome što ja nisam vidio da li TF ima blue, ako nema, mi bi mogli da naletimo tamo na njega i da ga ubijemo iskreno, tako da, inače dobro se on snalazi s TF-om u džungli, ja sam to igrao, ja mislim, tako da pogledajte na kanalu, davno do duše, ali igrao sam, skoro sam sigurno tvorio da sam igrao, možda i nisam, možda sam ipak igrao AD carry, ali, okej. Onako kao, znaš kao, samo, a mi nisam sigurno to da znate, ono, to je 100%, bez razine. Uf, ovaj bude. Budi ovaj rakan, ko 220 dinara, brate, ko 220 dinara je lud, ne znam šta ćemo u životu. Dobro, ova je odlučila... pa nemoj ti, bato! Ja razumijem malo zezanje i to sve, ali ono, ovo već prevršilo svaku granicu normale. Varuse. Varuse, nema se zezamo, brate. Dalje moguće da ovaj ne može da skida ovo sranje, to moj god, unlucky, ne vez. Pogubit ćemo ono brzak. Možda budem smajtao ako bude gusto, ali mislim da neće ni biti gusto, da, nice. To je to, oni su da bacili ovaj ward koji je toliko loš da... Šta radi ovaj dečko? Ovaj trole izgleda, tako da to je dobro. Ne znam, ne znam šta radi, možda čeka njih četvoro ide na mene, mislim to je okej kao, ali... Idemo ovdje ih ubijem, imaju ward 100%, ali ovdje, bar nemaju ovdje da je varus bio. Clean boys! Bravo. Bravo za tim, bravo za tim, nije loše, nije loše. Dobro, ovdje je blue-a, naravno nema. Možemo probamo fajtamo ovog 1v1, ne mogu da ga ubijem, ali možemo, pokušamo, tako da, pošto, znate šta je fora? Ja od njega, mislim ono, ne znači mi zato što moj ulti ne radi protiv njega i onda praktično se fajtam bez jedne magije. Nije baš da ne radi, nemoj da se zezamo, ali ono, radi moj ulti protiv svega, ali da se razumemo, može samo je njegovo da zaustavi, ali njegovo W ne može ništa da zaustavi, tako da... To mi je problem, a iskreno W mu je najjača magija, ne znam još uvek kako ta magija može da ostane u ovoj igrici, pošto je bukvalno prejaka ona. Ali možemo probati malo se bijemo s njim, ono. A neće se bijati. Ne, šalim se, kad bi on krenuo me, kad bi bacio E, ja bi naletao na njega 100%. Zašto ja kad bacim ovaj moj ulti, njegov E ne radi i onda možemo vrlo lagano da ga ubijemo u mom nekom mišljenju. Po mom nekom mišljenju, ali nisam tačno siguran da li bi to uspjelo, tako da bolje da ne riskiramo. Oh my god, brate, what the fuck. Okej, ovi su se switchali pa se vraćaju, ja ne razumijem ovdje ništa, ali nema veze. Sva, clean boy, bravo. Let's go. Mislim da imaju ward ovdje, ali da provjerim. Ako nemaju, mrtvi su. Pa što ovo? Ej, shit, koji su mrtvi smo ovdje. Ovdje, samo ovdje sam završio karijeru, teo sam nešto, ali... Ne, jo, fuck, trebao sam uletim ovdje. Jel me pogodilo? Aha, dobro, nice. Asistencije, idemo, to je to najlaganiji ljudi, znate kako kažu. Inače, šta da radim, ovdje me je malo ovo pogodilo, nisam se nadao iskreno. Uf, ovaj varus ide na muda. Inače, da, ljudi, naš AD carry, nema pojma da igra AD carry, ja htio da igra mid, ali ovaj, u stvari... A da, nisu se zamenili. Nema pojma, bukvalno je rekao i krenuo ovom Jaxu, govori da mu pika, pošto je bio first pick, da mu pika Gina i ovaj posle mu pika Gina protivničkih tim i on se iznervira. Mislim da ćemo pući gijem ono lagano, ali eto. Aj, ja pika druže. Moram, izvini, morao sam brate, spasao sam ti život, nemoj da se zezamo, tako da da. Mora brat malo da ga ksa, razumeš, tako da da. To je to, ovo nije bilo toliko loše, tako da ide gas, to je to. Nije loše stvarno, dobro nam ide da se nalažemo, tako da vidjet ćemo u suštini, pazite, ne mora da znači da ćemo dobro proći ceo game, zašto ono, dešava se iskreno da ne, tako da, šta znam, vidjet ćemo, ali za sad je okej, tako da, nice. Jutono.
E sad, top ništa, znači ne mogu stvarno, lik je jednostavno prejak što ima da mu genkom da, to je to vidite, ja pričam o njemu, on uzima kilove, tako da ja ga hvalim, a on je dobar, niko ne razume, ne vez. Idemo da se bekamo ovdje, inače, treba uzmemo i ovog Heralda, ali imam za ceo item, ljudi, ovo je bolest, znači ćete vidjeti kako radi ovo ako niste nikad buildali, pošto obično se top laneri, evo, odaberu gore drinker, i generalno je dobar item, kao što kaže i sam LOL, ili tako, ali... Ovo je next level. Uzet ćemo ovo i sada ćemo uzmemo steroid gauge, zato što ono, mislim prvo, ne mogu da se, evo sad ćemo pokazati da kako ovo radi, vidite. Znači kao dash i gore drinker efekat. I jako dobro radi damage i pogledajte vi ovo, znači stvarno je dobro zato što daje slow. I onda vam je jako dobro za Olafa ili opet gadget s ovim. I još plus vam daje taj movement speed koji, mislim daje movement speed na svim stvarima. Tako da to je dobro, ali inače mislim da je ovako po statistikama čak isti kao gore drinker. Sad nisam siguran gdje. Da, znači to je to, ono, malo više, doduše ovaj daje malo attack speeda što je baš super i zato sam u runama vidjeli ste, uzao sam ovaj, nisam uzimao attack speed u onim tercijarnim runama ili kako se to već zove, nego sam uzimao samo ability haste, to jest evo ovdje, tako da, to je jako cool, zato što sam u ovom slučaju u velikom plusu, sad ovaj nešto leti, uff, dobro su odradili brate, samo što oni znaju gdje sam ja, tako da, ne mogu ovdje nikakav manevar da izvučem, šta da radimo, jebi ga, ali ono što možemo jeste da ubijemo TF-a, tako da posmatrajte pažljivo. Znači samo pažljivo, uff, kona kurac, kad ga je uzeo, brate, ne vez ovo da me dugo ne vidi, a vidjet će me sad svi. Čuti ovdje, samo ovdje čutite i to je to, jel ne idu na mene, ali je lud on, ali je lud liko 220 dinara. Gdje je on, ali? On se bode, nema veze. Okej, ako si ti bodeš nema veze, meni okej. Tako da, nice. A inače mnogo smo jače njega zato što imamo baš dobre iteme. Čak mogu, mislim mogu i... Kad bi bot naletao, mislim bi mogli, ono... Lepo da se bijemo sa njima. Trebao sam da upgradeujem ovaj smite, ne znam šta mi, ono, baš sam retardiran, ali nema veze. Mislim, iskreno, nije mi sad nešto potreban da se mi ne lažemo, ali ono, kao mogao sam. A mogli su i oni meni da uzmu ovog... Ovaj, vard na zmaju, to ih stvarno ništa ne bi koštalo, ali nema veze. Smite ćemo ovdje lagano, inače što smite možda što će sljedeći doći za 15 sekundi, ali je ono, drugi, tako da, boli nas uvo. I ovdje ćemo da dignemo ovo isto, ljudi, šta je ovaj game, brate, ovo kod igramo na botove, brate, ja ne znam šta se dešava, stvarno nešto kritično. Ali dobro ekstra, mislim, ja volim ovakve game, nije loše, nije malo farmaš, ono, malo zezanje, razumeš, tako da nije loše, nije loše. E sad, šta je poenta, ja mislim da će njihov cijel tim dodati FK, pošto ovaj 0.7, dečko, ja bi se ranio ovaj 0.5, ja ne znam, stvarno, ovaj već otišao FK, ja mislim. Bot se nešto trudio, ali ja bi surendao iskreno da vam kažem, viš tu su oni nešto svičali, jeli su govna, ali nemam pojma. Svakako, brate, rank je tako da nije, tako da ne znam. Mislim, ovo nije normal da se ne lažemo, ovo je baš, mislim, to jest po tipu gejma. Vidi ovo, brate, gledajte kako sam ja, brate, ovo je bolest. Nisam teo da idem zašto bi mi došao ovaj džin i to, tako da, mislim, video sam naravno ovog dečka, tako da. Ali mogu sam iskreno. O, vidi, ovaj se bode, dečko. Ti se bodeš, brate. Jesi pošao kad sarmu, znači spamovo sam ga sine, rekao samo da poletim. I da, dobro mi je dosta protiv TF-a, kao što ste mogli primetiti, nije me povukao se ovaj dečko genije, brate. Ovo odavno nisam video. Tako da to je u suštini to, doći će ovdje da pomognem mojoj drugarici. Kažem opet da mi je nastekao smite u suštini, ništa ono spec, tako da, mislim da je tako najbolje, tako da to je cool, nice. I idemo. Imamo sada i smite što je super i sada ćemo ovdje pokupimo. Ljudi, koliko sam jak, brati. Inače, ovo daje dobar ability haste, ovaj item. Stvarno je jak Olaf, ja ne mogu da verujem. Mislim, svakako jak je sad, pošto ja imam dobar skor, ali, ono, objektivno, dobro sam i na početku igrao. Mislim, imao sam te... Dobar je bio power spike-a i ovako ćete tamo da vidite kako izgleda kada bi se zapravo ono nabildali na nekom... Do nekog možda 30 minuta, pošto generalno nećete biti ono... Neće vam svaki game biti ovakav, tako da ono. Mogu sam ovdje iskreno kupim dalje, ali... Ovo dalje moguće. Da sam da farmom i ovo se desi, brate, ne vezam. Možda ovaj krenu neki fight, nešto, ništa od toga. Uff, čak i... Uff, ovaj se bude. Brate. Nisam teo ovdje da ubijam ovog dečka. Buras, koji im je? A ovaj se sprda, a on se sprda. Ne veze, sad ćemo pokažem, brate, kako se sprda, samo sekund. Gledajte kako se ovlači čovjek u ambis, gledaj sad ovo. Debilu, debilčino. To je kad je neko majmun. Sad ću sve da vas pokrčim, burazeru, sad ću sve da vas pokrčim. To je klasični majmun i trebaš ti njima da objašnjaš kako. I on 0.7 juri mene, brat. Mislim ono, a teo sam malo se sprdom s njim da pomisli da me ubija, razumeš? Ali rekao, ajde, pošto sam se nahilo za sekundu na full HP, bukvalno, tako da ono, imam i 2000 golda kod sebe, da ne pričam o tome, ali ajde. Zasao sam se malo i u Kenjore, kotkud znam, brate, koliko sad treba da si ima golda, nisam ono u glavi, tako da.
da ne jedemo govne. I dobra mi je farma, sve je dobro iskreno, baš sam se onako, dobro sam realno odigrao ovaj game. Tako da to je super, mislim ceo tim je odigrao dobro game, mislim da niko, da svi su praktično pozitivni. Dobro, Rakana i Delonio support, ali on dobro igra, tako da, pogodi. U stvari šta dobro igra, realno na Fideo je bot njihov, brate, sve killove su za njima. Uf, la, loš sam, loše gađamo i sekiram. Inače ja sam ljubi probao bacanje sekira uživo. Ne ide, šans, nije loše. Ovaj se drugira, ej. Aha, on je u tom gasu, ja rekao buraz. Već si malo prevršio svaku meru, kaže on, jesam, znam, evo opušteno. Kako sam čekao ovog varusa da nabode kuna, ovo niste svjesni, da čekaj ovo da malo pasterizujemo, znači mora malo, tako da sto fajno, morao sam ga zaokružim, razumete me? Razumite me bolje reći, tako da da. E sad, ajde ovdje da odemo da ih ubijemo sve. Opet kažem na 2300 golda, nije pamet zašto imam Sterax Gage bukvalno ceo, ono, ne baš, ali ono kao, razumete me? Dosta znači i ovaj Fage je bolestan sam po sebi. Ajmo ovdje da poderam ovo. Ovo je mrtav dečko, koliko ja klik, ovaj Death Lotus, brat. Dobro, ja malo se bijem i sa kulom, razumeš? U slobodno vreme kad nema šta se radi, ja malo i kulu rokam, tako da to nije loše, malo se, tučemo se mi međusobno, tako da to je okej. Mislim, eto, ko to preferira, može. Znači, može, ja ne znam ljudi što ovi ljudi ne su nadaju, ne znam da se boduju, šta je. A ne, ovaj, ja trolera ne fajtam, bože. Izvini, brate, 100 golda, već je ovo premija, izvini. Tako da, uff. Ovdje, jako, šalim se, ovdje nego ovaj slav. A, brate, uz ceo tim trolo, ne znam šta je ovo, brate. Mislim, ovaj trolo, brat, sa pikom, ali ajde, manje više to može, može to da prođe, ja se ne spredam, igrao sam na TF u džunglu. Mislim ja na kanalu, ali imate AD carry 100%, to je ono 1000%. Ali igrao sam ja i u džungli, to mogu da vam kažem. Dobar pokušaj, brate. Bio si blizu, bio si jako vrlo blizu, ali jebik, unlucky. E, ljudi, neću se backa, moću da imam za još 400 gola, tako da. Kali mi ovaj blue, ja mislim da ga ja pogubio, trebalo da mi kaže. Hvala tigrice, nije loše, nije loše ovaj put. Ovaj put si dobra, to je to. Uzet ćemo njegovog blue-a, našeg blue-a u suštini, tako da. Ja stvarno, još mi nije jasno što ovi, a da, da što neće verovatno, da. Just report Lucian, imaju ono TF-a koji ne radi ništa, imaju tebe koji ne radiš ništa, u suštini imate ceo tim koji ne radi ništa i oni reportaju Luciana. Mislim, koji sad direktno trola, ali kao, mislim da to ne treba da se radi, ali ovdje je ceo tim kriv, realno. Sam eto bota, ajde, oni su se trude da dobro sigra. Tako da, da. Ali dobro, ovaj lik je ono u fazonu kao, e čekaj, nećemo ove koji su možda failali game, daj baš onaj koji intuju, znaš, hard, tako da, ja to poštujem, ali burac, ne može tako, znači, ako je jedan, nije realno samo on troll, neću ovo da kupim, mrzi me, tako da backamo se, uzmemo najjači item na svetu, e sad, pa isti ljudi, sad skačemo njih petero, 100%, zato što, ovo će mi dati toliki shield, da je to bolest, samo uzet ćemo, tamo pošto treba da idemo po ovaj, po kragove i ovo sve, po zmaja, ću da kažem, pokupit ćemo kragove i ovo sve, ha. Tako da, naučio sam je da sklopim jednu prostu proširenu ručenicu, ne znam ako ste prenetili. Inače, ovi killovi što mi sad imamo, ovo ništa ne znači, zato što smo mi, konkretno ja sam ubio Luciana dva puta u vremenu kada je on davao po 100-150 golda, tako da ono. Iako mi da se nalažemo, on zapravo ima damage-a kad bi ga možda ispratili, možda bi nas i ubili, da se nalažemo, nije ošto je toliko slab, tako da. Ja sam čak tanky, tako da ono, razumete. Ja mislim da bi zapravo mogli nešto uraditi. Sad se vi pitate, Joe, što ti farmaš ono i uzimam killove, ljudi, boli me ovo, iskreno. Neko mi se ne igra više sa te killove, ali eto, baš je smiješan game, iskreno, tako da da. Ali on. Evo, ovo vam je game u situaciji gdje vi na repeat GG-u možete budete prvi, ono, lagano, evo. Dešavaju se ovakvi game-ovi, realno, tako. Opa. Opa, malo ovdje je turbulenta neka vožnja, ne znam šta se desilo, izvinite. Ne znam samo što oni ne surrenderaju, ja njih razumijem, ono, jeste, ono, istrolling team i to, ali bolje surrenderite, džab igrate, iskreno, tako da. A i u suštini mislim, ako bi možda surrenderali, kojim slučajem, ako se Riot seti da im da ono, da manje LP-a izgubili, kako već, tako da, nije to loše. Mislim, ne znam koliko bi radilo sada, ali mogu da pokušam, vidi ovaj teleporta u bazu, mislim, smijenje. Mogu bi bar ovdje, mogli bi nešto pokušam, a uzio je kill, ja kenja. On se trudi, realno, lik, dobro igra, brate. Pazi, on igra TF-a u džungli, zapravo je jak. Ali do duši igra AD TF-a u džungli što i treba da se igra. Tako sam igrao AD carry, zato sam vam i rekao to. A nisam igrao u ovoj sezoni, možda je jače. Ovo, ubije. Ja sam popio rooted. A, dobri ste. Jebi ga, ne smijem ovdje da uskačem, znaš što sam primio 10 shotova od kule, da sam bacio ulti ranije. Zapravo je ostao živ, ali sam ispao debil, tako da, mislim ne bi ostao živ, svako sam ja živ, nego ovaj, ostao bi se više HP-a, to ću kažem, tako da eto. Jebi ga unlucky ovaj, ne znam samo čudi me, stvarno me čudi da ne surrenderaju, mi sad da oni vi ćete reći uzeli koji su nam fight uzeli, bilo njih petro na nas dvoje, mislim ono, bukvalno. Tako da to je smešno, ali ne znam, baš me čudi iskreno, zato što nema nikako smisla. Jel da se ne lažemo, stvarno ne mogu ništa, brate, ja bi voleo iskreno da mogu, ali ne mogu. Evo ih i vukovi, to je to.
Teo sam malo se nahilam pa rekao da je nabavim nešto. Ali jaki Olaf, mislim sad bi vi rekli kao pa dobro imaš 7-0, možda bi trebao budeš jači, otkud znam, iskreno nemam pojma. Nisam još ni ušao u taj neki fight, ono zašto ovdje ne možda fightaš likove koji te poukaju, ono koji su ti direktan counter, ono vidiš. Ali zato Jax bije, brate, ne stavi i ubijem ovdje Jax. Pazi, ovo je Jaxu jako loše. Evo vidite o čemu vam priča sad, hoćete vi meni da kažete Jax nije dovoljno nijak da ubije TF-a koji ono, opa. Au, brat, unlucky. Unlucky sam ovdje popio, pojao sam govno ovdje. Uf, ovdje jako ovaj sine kod crno zemlje. A, šta, nisam stigao da ultam. Aaaa, fuck. Nisam stigao da ultam, brate, unlucky. Ovaj, ne znam koji, ovaj ima damage-a, dečko, baš tako da, nažalost, umrli smo. Ali dobio sam asistenciju, što je okej. Tako da, jebi ga, ovaj, inače da, sljedeće item je vjerovatno uzeli, ne znam šta mi je s ovim ovaj, vjerovatno bi uzeli ovo, inače mogao sam boots, konkretno da ne uzmem ove, što bi vjerovatno za ovakav game bilo bolje nego da sam uzeo Ionion Boots of Lucidity, tako da to bi bilo možda bolje, to je sigurno bi bilo bolje iz dva razloga i preporučujem vama da ih uzmete, vjerovatno ću vam tako staviti u onom buildu, poenta je u tome da, zašto bolje, zato što pogotovo za ovakav game konkretno, jer meni ne treba ovdje neki armor, nešto, mnogo mi ono više znači, čak u ovom gameu da sam ja sad znao kakav će game da bude, da će Lucian krenuti na trola i to sve, sigurno ne bi uzeo ni ove, nego bi uzeo one za MR u suštini, ali bi najviše uzeo ove za cooldown, zato što bi mi mnogo značilo, znači ja bi dobio plus 20 cooldowna na ovo, što je, ja mislim, i poenta ovog builda, tako da, moja preporuka, iskreno uzmite to ako nije teško, tako da, mislim da će dosta da pomogne generalno, tako da eto, ali dobro, nije ni ovo troll svakako, mislim, zato što, u stvari TF i AD, tako da svakako nije troll, ali ono, ovaj im ima najveći damage, tako da u jednu ruku i jest. Ali hajde, sada možemo i da završimo ovaj game, ja ću ovdje da uletim napravim pentu na brzaka. Ja stvarno skačem od njih petro. Ako hoćeš, u stvari, ne znam koliko mogu iskreno, da, ne mogu. Da, nema šanse. Svi mogu ja tu nešto. Ajde. Mogu se slobrati, šanse. Šalim se. Kad dođe Jax skače mi ovdje iskreno. Nemo, to je to. Malo sam se ukenio iskreno, ali nije, vidio sam nema toga ništa. Samo sam htio da odem vamo na kamp da bi ga smajtio da dobijem HP, vidjeli ste. Tako da je ovo lagano gotov game, inače jebi ga 9 kilova, više volim da ga zaokružim, ali šta da radim, ovaj GG je, tako da to je to. I realno dugo igramo, džaba igramo ovaj game, dugo se igra, a ništa se ne radi da se naložemo, tako da mislim da je logičnije da se završi. A vidite, setim trola, da, to je to GG, tako da idemo lagano. Jebi ga unlucky malo, iskreno, ja bih volao da su nešto uspjeli da učine, ovaj ne zna pogodi basic, super, bravo. Nije ni to loše, idemo da ga dignemo. 10, znači zaokružio ga brat, tako da ne bojte se. Ovdje je jak ovaj, jel vidite vi ovo brate, koliko jak heroj. Ali ovo je baš jak heroj, zato što u bilo kojoj drugoj situaciji on realno njega ne bi trebalo da može išto da mu učini, tako da. Ja bih samo da završim game najiskrenije, ali ajde. Da, to je to. GG's. Tako da vidimo se u sljedećem klipu, ako ste želeli pojavite like, share i subscribe, vidimo se i veliki pozdrav, nisam dobio ni plus 50, ali šta radimo, bit će bolje. Tako da like, share, sub, vidimo se i pozdrav. Hui!